Ovo je bila kancelarija profesora fizičkog. Evo, pogledajte. Osnovna škola basketa. Šta su opisali ovde? Evo kako. Zdrav zid. Crnokrišti iza škole objekat. Idemo gore. Vodi me moj prijatelj koji želi da ostane anoniman. Evo, penjemo se. Koliko smo mi bogata zemlja. Evo prijatelju, samo ću noge da snimim da se mi vidi ko. Ovo je terasa. Ovo je stan, pogledajte. To su bile pločice, neko je bio vreban. Odmete su futeri, su tu još uvek zdravi. Srbija iz Čuprne. Pogledajte parket. Struja razvedena. O, moj Bože. Eto. Ja ne znam šta da kažem, ali... Šta ti je ovo? Naravno, išto prvo. Hvatilo. Ovo je još jedna soba. Vidite kakav parket. Joce Trečković kaže da je ovde radio. Šta sve ovde ima? Zaista mi smo prebogat francuski audiovizualna. Opa, šta je ovo? Ha, ha, ovo bi mogo da ponesem za uspomen. Likovna kultura. Vuk Stefanović Karačić. Idemo dalje. A ovo je terasa kao na Belom dvoru. Pogledajte. Zalazak sunca, borovi, uživanje. Direktor odavde gleda na svoje drage učenike dok automobili prolaze. Idemo u drugi stan. Dobar dan. Kada? Od kada je kada? Sve ima. Vrata. Razvalje. Krećeno ovo čovječ. Ovo je neko uzao futere, vrata nije stigao. Vidite, parket. Neko mi će pasti ide. O, tapete. Evo, tu je otvoreno. Kako su ovo stanovi? Dvosobni. Sve isto.